Otvori usta još jedan puta, nešto progovori, neće ništa reći. Ну-ка, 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 ну-ка. Велико. У нас велика сім'я. У нас велика сітки такою. У нас велика сітки такою. Пепі-пепі. Поглядам дубу є. Ajde. Mahnite suncu. Ide spavati. Ćao, sunčeko. Ćao. Do sutra. Ćao, do sutra, sunčeko. Ćao, Bog sunce. Bog. Ćao, nećemo te više nikad vidjeti. Papa sunce. Sad mu ovaj tu zakriva sunčeko moje slatke malo sunce. Bog. Bog. Ćao, do sljedeći put. Bis morgen. Bis morgen. Šta to znači? Do sutra. Bis morgen. Bis morgen. Bis morgen. Bog, ciao. Nisu mokri da. Morgen. Ćao. Ćao.